opozicija je možda želela, ali nije uložila. Mislim, ona je trebala to da uloži na vreme, pa o tome da razgovaram. Mislim da iz prethodnih skupština, kada su uvijek ulagali neke ili predlagali neke dopune dnevnog reda, izmene, a to je bilo vezano za javna preduzeća, da to bude raščlanjivanje. Ja ne znam čemu to, jer to su izveštaji, ako znamo da su sva ta javna preduzeća imala završene račune, programe koji su prošli na ovoj skupštini, imaju dobit, pa zašto bi onda toliko pričali o tome? Znači, tražimo samo neku vrstu reklame da bi sebe reklamirali ili da bi nas neko video da mi smo izašli za govornicu da pričamo nešto i da kao nešto razumemo i znamo da šta hoćemo da kažemo. Sjednica sama je, mislim, po meni protekla odlično. Čak sam i ja bio iznenađen koliko je to brzo išlo. Videli ste za ono što je najbitnije, tu su se i javljali, tu su bili komentari, ali komentari ovog puta su bili dosta konstruktivni, jasni, bez ikakvog vređanja, bez favorizacije, tako da sam ja sa ovom sednicom jako, jako zadovoljan.